Mnogo je opasno to što u našu decu tako ubijaju glavu, da ovde nema perspektive, da ovde ne vredi biti načitan, da ovde sve... To nije ništa tačno. Ima istine, kao što uvijek ima istine, ali tako sistematično ubijanje perspektive naše dece, svakodnevnim trovanjem, to je nedozvoljivo, to je čak zabranjeno. Ali to se radi i to se radi s namerom. Nama ne mogu ništa više, evo, ali za našoj deci mogu. Vas su pitali što niste otišli, a vi ste tad imali vrlo optimističan odgovor u vreme kad je bio, da kažem, najveći odliv klinaca, pa evo, vidim, vraćaju se. Vraćaju se jer su se razočarali tamo negdje. Ne može niko da mi kaže da je otišao neki doktor u London i da tamo pere sudove u kafiću. Onda on nije doktor, onda je on perač sudova. Znači nije otišao doktor, otišao je perač sudova. Ako si ti doktor, ti ćeš doći da lečiš i ovde u Maloj Remeti, i u Vrdniku, i Rigu, i što mora da... Nemaš u Beogradu mesta, pa šta, kao... Razumete, govorimo o suštini, znači to su sve prevare i laži. I te ogromne cifre, 300, 500 hiljada, su oni normalni. Znaš šta je 300, 500 hiljada ljudi da ti ode? To su budalaštine, to su sve laži.